Nećeš više otjecati. Ljudi, dođite, prebacimo Fiću do Vepra, ajde. Ajmo. Ajde, ajde, svi zajedno. Vuci! Ajde, vuci. Dobre. Diži. Ide. Ma lakši Fića nego Vepar, a? Ajde, još malo. Dobar. Jedan. Ajmo. Ajde, idemo kod tvojih da ga koljemo i pravimo kobasice, Ružo! Da ga kupamo, ajde! A, šta kažem? Ajde! Ajde ga skidamo dole!